Da, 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 kapeo, žena da ima priliku kuracu, priliku da ti jako ga je videla, ako mi je platila, razumiješ, ja sam imao ovoga. Ona mu diže palju mati, ono se uzvaču i gleda, može da biti li pravo, uopšte, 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 ja sam pričao rako bi za tebe zbog sebe, zbog sebe. Ja bi otišao da pričam. A ja sad kad bi prijavio, znaš što je rekao, ti bi bio ljubomoran. Ja bi bilo sad, ona bi bila ljubomoran. Nikad u životu napraviti tebe zvijezdu, ako ti nešto napraviš, napraviti majmu, ako ti nešto napraviš tebe majmu. Ti ne mogu da ti pripomogu u nekim stvarima. Znači, ti ako ideš sad protiv sebe, tebi doktor, te ruku mogu šikiti, sad ti nam opalju duže, ne može popraviti da ga jebe. Razumiješ, znači moraš ti nešto tebi ne radiš. Sad mi dolaziš, to je kao, evo ti sad, najslikovitiji mjesec. Svi smo ovdje u jednoj koloni, evo po jednoj predivnoj stazi. Pored nas je blat. Ona polako kreće blat. Ja kažem, dođi, nemoj tamo vidiš. Ona malo pa tamo, kažem, dođi, nemoj, dođi, nemoj. Ona gazi, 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 gazi. Kad se zamazala do ovdje, ja kažem, svaću je blata. I svi u tom momentu pogledali. Onda sam ja ispao kriv, što sam ja rekao da je svala blata, pa drugi pogledao je nešto je sama zagrazila. Ona u tom momentu skida blatu sa sebe, i on će mene ne zalepi na obraz, da bi ljudi gledali kako su meni obrazi blatavi, da bi svoje blato po pantalonama sakrila. Evo ti tu. Zato sam se još popizio.